sad postaje sve svesniji za potrebe, odnosno za jednakim pravima za sve svoje građane. Udruženje za društvo ravnopravnih iz Novog Sada pokreće akciju pod nazivom Ni minut na žuto, koja ima za cilj podizanje svesti o ekskluzivnom pravu vozača sa invaliditetom da se parkiraju na žuto obeležena parking mesta. Na ovu temu razgovaramo sa gostom Razglednica, Zvonkom Nikolićem. Gospodin Nikoliću, dobroveče, dobrodošli u naše Razglednice. Dobroveče vam i vašim gledalcima. Možemo ovu važnu temu zapravo otvoriti sa pitanjem kolika je zapravo važnost žutog koridora. Pa, ako znamo, otprilike neki standard evropski je 5% od ukupnog broja parking mesta u gradu, parking mesta koje su rezervisane za osobe sa invaliditetom, onda postavljamo svesni da kada vi dođete u grad da pronađete parking mesto, a svesni smo da to rak rana velikih gradova i Novog Sada i Beograda, vi imate, da kažem, 90% parking mesta kao alternativu, da pronađete neko od njih. Ja imam svega 5% tih parking mesta. I 2012. godine je Udruženje parkirališta Srbije napravilo jedan koncept da su tek parking karte za osobe sa invaliditetom univerzalne za celu Srbiju. I to je dovelo do toga da veliki broj ljudi... To je zapravo dovelo do određene vrste problema, je li tako? Tako je. Znači, ispostavili se da taj procent od 5% nije dovoljan, jer Novi Sad gravitiraju sva mesta oko. E, kada na to dodamo da izdavanje tih karata... Kako su pravila? Nisu ista svugde. Znači, nažalost, nemamo neko republičko rešenje, da kažemo, uredbu ili pravilnik, nego svaka lokalna samouprava donosi svoje pravilnike i tu, naravno, bude i zloupotreba da dobijaju ljudi te invalidske karte na babu, dedu. Jednostavno, koriste se mnogo više nego što bi realno trebalo s obzirom na pravi broj osoba s invaliditetom koja voze automobile. I onda se dolazimo u situaciju da lutamo po gradu po pola sata da nađeš parking mesto, jer jednostavno nema dovoljno. Dobro, to zaista jeste ozbiljan problem. A šta mislite kako će ova akcija uticati na sve one koji krše upravo to i zauzimaju ta parking mesta koja su zaista potrebna? To je jedan od, da kažem, fokusa koji udruženje jednostavno sada na koji je stavilo fokus da se podigne svest građana. To je jedan segment da ljudi se postanu svesni da to što je njima je samo minut i vraćam se. U momentu kada ja dolazim da parkiram auto na to mesto, vidim da je to parking mesto zauzeto, ja moram da idem da tražim neku drugu lokaciju, znati sami na šta onda to liči i koliko se vremena izgubi. Tako da taj minut je u stvari nama jako veliki, pogotovo kada dodamo to da je broj parking mesta jako mali. Ja sam u petak bio u Beogradu, 55 minuta sam tražio parking u gradu, u Masarikovoj, postoji garaža. Da, ali treba da kažemo da vi na zapravo obična parking mesta ne možete da stanete, je li tako? Da, ranije je bio neki koncept da je parking servis tolerisao kada mi parkiramo na mesta koja nisu obeležena posebno za osobe s invaliditetom, zbog toga što su oni bili svesni da je broj parking mesta nedovoljan. Međutim, to se vremenom menja i u suštini ljudi se bave komercijalnom aktivnošću, naplaćaju parking mesta. Ja kada zauzmem mesto koje je, da kažem, komercijalno za naplatu, ja sam na taj način lišio njih nekog profita i ja to mogu da razumem. Ali onda isto tako apelujem i šaljem poruku, obeležite malo veći broj parking mesta kako ne bi dolazili u tu situaciju. Ja sam poslednji koji hoće da se parkira na redovno parking mesto jer mi se onda drugi auto zalepi uz vrata i ja ne mogu doći. Onda moram da zamolim vas ili nekog slučajnog prolaznika da mi isparkira auto. Oni obično imaju neku averziju strah kako da sad vozim auto sa ručnim komandama, pa li ja to mogu, pa li ja to umem. Pa tu bude frke. A mislite da kampanjama ovakvog tipa zaista svest može da se promeni kod tih koji to zapravo rade? Pa ja bi u više frontova to radio. Jedan je taj podizanje svesti od osnovnih srednjih škola i ovakvim akcijama. Autoškole, je li tako? Tako je. Onda drugi segment je da se povećaju kazne. Kada bi kazne bilo zbiljnije, ljudi, ja verujem da ne bi ni kazne... Koliko je sada kazna nekih? Ja mislim da je kazna redovna. Možda nešto iznad ove redovne kazne. Znam za primjer, recimo u Americi, ogroman znak stoji i sa porukom, ukoliko nemate kartu za osobe s invaliditetom tu, plaćate neku drakonsku kaznu uz pretnju oduzimanja vozila. E onda to šalje jasnu poruku, nemojte da... Zapravo to ne bi uopšte trebalo da... Tako, i taj neki, da kažem, republički pravilnik, pa ja kada tražim tu posebnu kartu, odem u Republički fond za
penzijsko-invalidsko osiguranje, da kaže, aha, jeste Zvonko, imaš dokumentaciju, imaš automobil na svoje ime, ispunjaš sve uslove, izvoli. Ja mislim da bi se na taj način drastično smanjio bar jedno 30% ukupan broj tih karata. Povećanjem broja parking mesta bi doprinili još tome i na kraju podizanjem svesti građana. Ali građani su se odazvali, je li tako? I žele da učestvuju u ovoj akciji i pokazali su da empatija zaista zapravo postoji. Da, ja moram da priznam da stvarno su reakcije super. I to je, da kažem, nažalost, mali broj ljudi, mali broj građana u stvari zloupotrebljava to pravo, odnosno parkira na parking mesta za invalida, nemaju kartu. Njih nema puno. Ali to je dovoljno da nama, da kažem, remeti neko svakodnevno funkcionisanje i pored svih arhitektonskih barijera i drugih poteškoća sa kojima se susrećemo. I onda, u suštini, kada govorimo o građanima Novog Sada i uopšte o građanima, nekako se, na moju žalost, etiketiraju građani Novog Sada. Nisu građani Novog Sada, nego pojedinci koji su, da kažem, na tom nivou bahati i jednostavno nemaju tu svest. Upravo tako. Koliko je važno, evo za pred sam kraj razgovora, da Novi Sad učinimo pristupačnim za apsolutno sve? Novi Sad, eto, priroda je tako htjela da bude, da kažem, makar ovaj bački deo ravan kao tepsija i sve te arhitektonske barijere su napravili ljudi, uključujući i ove, da kažem, prepreke sa kojima se susrećemo kada je u pitanju parkiranje. Tako da, eto, htio bih samo da stvarno pohvalim Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, koji već nekoliko godina podržava ovu akciju i ima taj nivo svesti. Naravno, treba da se malo dublje priđe problemu. Ove akcije su super. Kako vam se priključiti? Priključiti se, pošaljete mail na našu adresu, zapratite nas na svim ovim društvenim mrežama. Tako je. I kao volonteri možete da dobijete od nas letke koje ćete, kada primetite da je neko nepropisno parkirao na mjestu invalide, zalepite mu na šofer šajbnu, možda će to nekom podići svest. Gospodine Nikolić, mnogo hvala što ste izdvojili vreme i bili gost naših razglednica. Hvala vam na vremenu da kažemo sve.